Program koji slijedi sadrži plasiranje proizvoda. Ja sam Morin Ištvan, imam 46 godina, ovo živim u Sipcu. Živim sa ženom, sa osmoro dece. Imamo osnovnu školu završenu. Ovo kosim uzvučnu travu, sečem drva i tako, znači radim sve po potrebi. Mislim da mi daju ovaj snagu deca. Kao da imam recimo dvoje, troje, a imam ih osmoro. Znači uopšte mi nije teško ništa, tako da oni mi daju snagu. Primamo dečiji ovaj dodatak, ovo socijalnu pomoć i primamo ovo negu na jednog sina koji je sa posebnim potrebama. I ja ovo što zaradim i to je sve. Šta znam, fali, kako ne fali, ali nekako provučemo samo ono što je potrebno, baš za kuću, da se ima, znači, to kupimo. Najstarija mi je čerka Milica, ima 18 godina, ona je udata. A najmlađi je Branko, on ima 13 mjeseci. Igor, on je 15 godina, s tatom radi, ponekad i kosi. Ja sa tatom idem privatno da radim. Kosim travu i tako, ovdje sam radio na ovoj njivi. Pomagao, mislim, tu kad su žene radile, one mi dodavale kante, ja istresivo. Evo ovaj mali Đorđe, on je više za igru, on tako više s igra. U Vuku on ide, služi komšije, recimo, ode do prodavnici. Pomogne, recimo, i meni isto ako mu nešto naredim, kažem. Čerke najviše pomažu. Peru sude ili pričavaju malog dok ja skuvam ili očiste, tako da uglavnom one najviše. Moj sin Nikola ima neki svoj svet i on se recimo zaigra i znači pusti ga, on neće ovdje napravi ništa i tako da da. Znači teško mi je sa njima, šta će moram da. Moj kakav da je, on je moj pa. On kao da kaže ne može raditi nikakve poslove, pošto ne zna. Trudi se da pomogne koliko može i volimo ga. Kuća je kako da kažem, nabijača. Tri prostorije ima i svi smo u jednoj. A mama i tata su ovdje u srednjoj sobi. Kuhinja i kupatilo. Kući nas ima sedmora i nema dovoljno mjesta. Mi spavamo svi u jednoj sobi. Trošna kuća. Ja sam udržavao to koliko sam mogao. Znači, krpio sam, lepio sam i krečeli smo i sve, ali to je staro. I ovo svake godine otpadne lep, znači bilo je vlage. Kod nas ima vlage u sobi. To krav i sve to je dobro. Pa da, i tamo sa šupe krav otpada. Da. Dole zemlja. Nema. Ni izolacije, nema ništa. Ovo samo srednje ove prostore imala je beton, a ove sporedne ove prostorije su znači od zemlje sve. Pa nema dovoljno prostora, jer imamo samo dve sobe i kujnu i kupatilo. Znači, oni spavaju u jednoj sobi, bukvalno svi zajedno. Ako dođe Tamara, nama će se sve promeniti bolje. Meni bi bilo drago samo da vidim Tamaru. Mnogo toga će da se promeni u našim životima, prvenstveno od kuće. Drugačije će nam biti lepše i bolje i više prostora, nadam se da će da bude. Ja bih volao svoju sobu. Volao bih laptop i tako da ima svoje sobe, sve tatine.
Znači, bit će nam ovdje mnogo lakše. I za život, i za sve, znači. Sa poslu i kad dođem kući imaću gdje se okupam, sve, sve da. Znači, bit će nam, ojoj, preporod, šta da kažem. Zdravo. Dobar dan. Mala kuća, zdravo i zdravo. Kako ste? Dobro. Daniela. Da. Samo sam vama zapamtila ime. Jel? Vi ste nam najvažniji. Poštovanje, nemojte da se ljutite. Šalimo se. Kako ste? Zdravo. Zdravo. Zdravo, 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 zdravo. Dobar dan, ljudi. Kako ste? Jo, ja tebe nisam ti prepoznala. Donosim lepe vesti. Radit ćemo vam kuću. Pa divno. Pa divno. Pa naravno da je to divno. E, sad ćemo da napravimo plan. Kako ćete da se spakujete? Nema plakanja nikakvog. I da mi kažete šta imate sve od životinja. Da, o njima vodim ja računa. Šta ću? Pa da. Jel smo ulepšali leto ovo? Pa nego šta smo? Pa hvala Bogu. U ovoj epizodi, pored izlivanja podova, lokalna samouprava obezbedila nam je i ekipu za radove na fasadi i u dvorištu. Ja sam potpuno zaboravila da će ovde da bude ulaz, nešto sam... Generalno, to nam je jedini način da širimo kuću, jer samo je taj tu deo bio pokriven, gde smo imali krov i imali smo pod, a njih je dosta, kuća mala. Naravno, i onda je logično rešenje bilo da mora nekako da se raširi, pa smo mogli jedino na ovu stranu. Ja sam mislila da će ovde da budu ulaz. Ne znam zašto sam ja... Ali imamo i tu još jedan ulaz. Iz dvorišta? Da, da oni imaju, da mogu da koriste dvorište. Dobro, a ovde će da, ono, ormani ili... Da, ovde će biti nešto od ormana, klasično predsoblje, ali u nastavku imamo kuhinju. To ćemo poslije kad se vratimo odnosko. Ajde, šta će da bude ovde? Dnevni boravak sa trpezarijom. Ovdje sam predvidio da bude soba za devojčice. I onda ćemo tu imati dva kreveta na sprat. A ovdje sam predvidio tri radna stola, pošto tamo nemam dovoljno prostora. Neko da čaka, prosto će malo da uči sa devojčicama i to je to. Dobro. Ovdje? Ovdje je njima bila nešto kao... Ovdje je njima bila kuhinja, da, i trpezarija zajedno, da, i ulazak u kupatilo, tako da... Ja sam ovdje predvidio da bude spavaća soba za dečake, pošto ih imamo dva puta kreveti na sprat, njih četvorica su ovdje i prolaz za kupatilo, tako da zato sam predvidio ovu sobu. To je to. Dobro. I onda je kuhinja odavde morala da se prebaci na drugo mjesto. Kupatilo, kupatilo je dobre veličine, ono nije bilo čak ni u tako lošem stanju. Pa dobro, on se čovjek trudio, kad god je nešto mogao, on je nešto radio. Nije samo što se trudio, nego što je pametno radio, jer je prvo što je uradio u stvari je bilo kupatilo, što ja mislim da je i osnovno kad se negde nešto radi, i on je sređivao čak i krov, ja mislim da je on i ove stare crepove nešto malo preslago i dodaje nasrešnicu. Tako da kažemo da je pametno krenuo je sad. I ajde da mi pokažete to, gde će da bude kuhinja. Oni su verovatno predvideli da ovaj deo bude neka ostava ili već ne znam,
ali s obzirom da je njih dosta, da je malo prostora tamo, ja sam gledao da kuhinju nekako izmestim ovde. I opet je povezana i sa dvorištem i sa dnevnim boravkom trpezarijom, a opet nam je ovde voda, tako da nije problematika da se... Jasno. I zdrava gradnja nam je, lakše ćemo da kačimo elemente ovde na blokove nego na zemlju. U kući porodice Urin treba pre svega uneti svetlost. U dogovoru i uz odobrenje komšije, naš Aleksandar projektuje nekoliko prozora koji gledaju na komšijsko dvorište. Nova stolarija kompanije Sunce Marinković iz Kragujevca omogućeće Urinima i toplotnu i zvučnu izolaciju. Monteri iz Kragujevca stižu na vreme i za manje od jednog dana doprineće ogromnoj i najvažnijoj promeni na kući naše porodice. Uz krečenje u svetlije boje, Urini će imati mnogo svetliju i zdraviju atmosferu u kući. E, sad sam vas uvatila. Čekajte, stanite. Kako se zovete? Sergej Strah. Ja sam Tamara. Šta je to? Kvad. Ja ovo prvi put u životu vidim ovako mali kvad, moram da priznam. Gde ste krenuli? Pa ništa, tu se vozimo malo. Vozate se malo levo, desno. A meni da pomognete? Ništa. Gde bi ja sve stigla s tim? Hoćeš da mi pozajmiš? Ako mi bude trebalo. Je li ima dece u ovom selu? Ima. Dosta, znači imate društva? Da. Ajde da okupite društvo jedan dan pa malo da se družimo. Ajde vidimo se. Jao što ste slatki, Bože. Opa. Pa i samo nemoj Milicu da mi zgaziš. Daj mi Kiki Milicu. E, ajde. Novo kupatilo osnov je higijene koja još više znači kada je mnogočlana porodica u pitanju. Kada govorimo o keramici i sanitarijama za kupatilo i kuhinju, mislimo na naše prijatelje iz Minotija uz čiji asortiman naš Aleksandar uvek može da napravi drugačije kupatilo i kuhinju. Pravljanje prave kuhinje nešto je čemu će se najviše obradovati mama Danijela. Njoj je to bila najveća želja, a mi smo tu da želje ispunjavamo. Zahvaljujući bogatom zemljištu u blizini nekoliko ogromnih fabrika žitnih mlinova, šećerani, fabrici keksa Jafa, selo Sivac jedno je od najbogatijih sela u Vojvodini, u kojem žive vredni ratari, neki od njih i sa neobičnim hobijima. Kakvo divno živopisno selo ovaj Sivac, svašta sam videla samo za jedan dan. Da. Kako ste, Miroslave, došli na ideju da gajite novozelandske crvene kuniće? Pa, konkretno novozelandske crvene kunice, na ideju sam došao na izložbi, jer sam ih video prvi put tamo, svideli su mi se zbog boje. Aha. A ljubav o kunicima traje još dok sam ja bio možda mlađi nego moj sin. I prvo kunice sam dobio tako što je otac neko pile ili petla je poklonio čoveku koji je meni dao ženku kunića za uzvrat. I tako je krenulo prvo sa jednim kavezom i onda... Dve ženke i jedan muža koje smo eto, nabavili od drugara iz Beograda. Eto, prva neka veća izložba koju smo u januaru ove godine odradili. Uspeli smo eto, da ostvarimo dosta dobar uspeh, da napravimo... Da, kažite slobodno, imate dva šampiona. On je aktualni šampion Republike Srbije za ovu izložbenu sezonu i tu nam je ženka ovaj, koja je moje odgoj, iz mog odgoja, ona je aktualna šampionka za... A ljubav ste preneli i na svoju decu. Naravno. I supruga vam Naravno. Pomaže. Da. Rastko, ti uzgajaš i hrčke koliko mogu da primetim, jel da? Da, sirijski zlatni hrčak. Uzeo sam ga pre godinu i po dana, baš iz tog razloga, zato što je tata držao zeče, pa sam i ja htjela se uprobom kuniće. Za prvi, drugi maj na malom staparu sam video prvo hrčka i onda sam ih uzeo i tako se počelo. Je li teško ovaj, napraviti šampiona? Pretpostavljam da jeste, da ima ovako lepu, dlaku, sjajnu. Dug rad, strpljenje, malo znanje iz genetike. Uh-huh. E sad, genetika je čudo, može da ispadne super, može da ispadne loše. Ovaj. Ja vam želim puno uspeha. Hvala, i mi vama takođe. I želimo da se lepo provedete u našem Sivcu. E, hvala lepo. Tako da.
Maksime, ja toliko uživam u vašem selu Sivac, koje je toliko neobično po mnogim stvarima. Upoznala sam za tako kratko vreme divne ljude, neobične. Drago mi je. Međutim, drago mi je što sam jedan ja od njih. Vi ste mi poseban zaljubljenik u gajde, graditelj i kolekcionar. Znači, ovo je verovatno jedna od najvećih i najlepših kolekcija gajdi, velikih gajdi u Srbiji, a pošto su jedinstvene po svom zvuku, i u svetu. Pošto je Sivac bio poznat po gajdašima, bilo je 8 gajdaša posle Drugog svetskog rata, jedna žena mi je rekla: Maksime, jel bi ti voleo da sviraš gajde? Kako, reko, ne bi, pa svirali su i naši Sivčani svi. Imam ja jedne gajde, upravo ove, na tavanu. Ujutru u 8 sati ja kod nje nađemo na tavanu ove gajde, restauriram ih uz pomoć svojih prijatelja i počnem da sviram. Od tog vremena je počela da kreće moja gajdaška priča. Peva peto, peva peto, peva peto, u šupi na gredi, u šupi na gredi. Rosla cura, rosla cura, rosla cura, pa neće da gledi, pa neće da gledi. Maksime, vi imate 50 ili 60 učenika. Tako. Gajdaša, to je vrlo lepo. I osnovali ste etnokamp koji se održava ovde u vašem dvorištu. Pod pokroviteljstvom Ministarstva za kulturu, jer bez njih to stvarno ne bih mogao. Evo, počeo sam i da proizvodim gajde. Znači, za sve učenike sam napravio i gajde i svakog od njih pomalo naučio da svira, a na njima je da to nadograde. E pa to je baš lepo. Kažite mi, molim vas, iz kojih sve delova se sastoje gajde? Gajde, ovako. Znači, ovo je rog ili lula. Dobro. U nju se predstavljao novac. Nisi ponela pare? Nisam, samo šešir imam večer. Ovo je gajdenica ili svirala. Tu su dva piska od trske, dobro, od kojih je napravljena i karabljica. Ovo je našak. Ovde je jareća mešina. Unutri. Ali pošto su gajdaši svirali po svadbama, ovo ono od paprikaša bude, onda oni su napravili navlaku, sutra opere i on opet bude čist. Ovo pozadi je da izvineš prdaljka. Dobro. Prdaljka zato što ima samo jedan ton pozadi koji je brrrr, kao traktor recimo. I laktača koja mi omogućava da ne duvam u gajde, kao južnomoravske, makedonske, bugarske, škotske i tako dalje i tako dalje, nego da mogu i da pevam. Tamo gde su Tamara i Sika, tamo gde su Tamara i Sika, u Amci i kuća je Nika, u Amci i kuća je Nika. Bila stara, sad je kao nova, bila stara, sad je kao nova. Od Patosa zidova do groba, od Patosa zidova do groba. To je preteča gajdi. To ćeš ti na kraju svirati. Nego šta ću, s Tamarom u Sivcu, baš je slatko. S Tamarom u Sivcu. Mi smo počeli radimo, možete vidjeti ovdje, počeli smo montažu elementa poluokrugog ovuka. Dobro. I jedan pravac, drugi pravac i za kuće treći pravac. To će automatski za kuću biti spas zbog fasade i svega. Znači, vodu ćemo izvesti na ulicu da ne bi opterećivala ovaj deo u dvorištu. Dobro. Znači, auto će biti gotovi možda za jedno sat, i po dva i ostavimo još vertikalni spustevi. To ćemo isto danas da uradimo. Novice, kakav ste vi profesional. Uklapa se čovek i glumi. Van kamere se šali s nama, misli da smo malo neozbiljni, ali nismo neozbiljni, Novice. Mi to tako... Funkcionišemo tako. Drago mi je. Da. Thank you.
bre, Jugice, i ovde gips gotov svuda, svaka čast. Gips je gotov, imamo samo srednju sobu, nego žurimo tamo, imamo neke štrafte, pa hoćemo prvo da završimo onu sobu za dečake. Aha. Ovde smo završili zid, ovde rade kisa. Dobro, ovde su i prozori gotovi. Da, ovde je gotovo, da, sve. I struja? I struja, da. I struja. Ovde, aha. E, ovde nam je ostala ova prostorija, ta tri zida. Dobro. Nego momci žure pre ručka da urade prvo onu prostoriju, tamo bandažiranje jedne ruke, da bi mogli drugu ruku do večera da odradimo, da bi sutra bilo krećena to sve. Opša, opšaša, nema odmora, nema odmora. Sve dok traje obnova. Opša, opšaša, Tamara, akcija, Tamara, akcija, akcija, reakcija. Renoviranje salaša kreće, pa sada snova meće. Jugice, je li sigurno došao čovek sam ili si ti išao da tražiš sladoled? Ne, došao je sam, ali ja nisam mogu da odbijem. Da. Jao, deca, dođite. Taman je. Evo, ima za sve. Jao, dobar dan. I vašoj ekipi. Hvala lepo. Dobrodošli u naše mesto Sivac i ujedno da vam se zahvalim što ste omogućili ovoj divnoj porodici da dobije krov nad glavom. S obzirom da vam svi donose torte, kiflice, kolače, ja sam odlučio da vas počastim sa malo sladoleda. Jao, pa divno, hvala vam puno, boga mi sadole da ima baš pataman i za deca. I publiku malo da počastite. Hoćemo, hvala vam najlepšće. Zvolite, imate, hoćete ja da vam pomognem da stavim na neki stočić. Deca, hoćete sladoled? Kako neće, koja deca mora sladoled? Jao, što ste slatki. Ajte, prvo će majstori, pa ćete onda vi, može? Doneo sam ja i čašice i sve ostalo. Jao, divno, super, hvala vam puno. Opštini Kula pripada i gradić Crvenka koji se nalazi u srcu Bačke. U Crvenki živi oko 10.500 stanovnika mnogobrojnih nacionalnosti. Crvenka je pre svega prepoznatljiva po fabrici šećera i fabrici keksa Jafa. Fabrika šećera je najveća industrijska firma u ovom delu Bačke. Zapošljava oko 218 stalnih i veći broj sezonskih radnika. Crvenka je vodeća među srpskim šećeranama. Nominalni kapacitet joj je 6.500 tona šećerne repe i 900 tona šećera dnevno. Fabrika je sagrađena 1912. godine kapitalom Englesko-mađarskog akcionarskog društva. Posle Prvog svetskog rata fabrika je prešla u većinsko vlasništvo češkog kapitala, a posle Drugog svetskog rata fabrika je nacionalizovana. Ova fabrika je pre Drugog svetskog rata važila za jednu od najmodernijih i najvećih evropskih šećerana. Jafa je svakako simbol ovog kraja. Keks je nastao 75. godine na inicijativu lokalnih privrednika. Negde to je bilo logično zato što je ovde dostupno sirovina potrebnih za proizvodnju Jafa keksa jako velika. Govorimo o brašnu, o svežim jajima, šećeru. I negde je logično bilo da baš ovde bude fabrika biskvita. Znači, 75. izašao prvi Jafa keks. I brzo postao omiljeni slatkiš, kao što si rekla. Mi smo tu negde sličnih godina vršnjaci Jafa keksa, tako da odrastali smo sa njim. Sada našoj deci prenosimo to, tako da, eto, definitivno jedna lepa priča. Temeška visoravan inače datira, odnosno taj vinogradarski rejon, datira još iz doba Marije Terezije, iz 18. veka. Naime, 1754. godine Marija Terezija je poslala svoje stručnjake na ovaj teren i oni su tad ustanovili da je to idealno tlo za gajanje vinove loze. I tada je ona donela ukaz kojim je isparcelisala vinograde na ovoj regiji, na regiji Teleške visoravni, i svi doseljenici, a to su bili uglavnom Nemci i Austrijanci, su dobili plac za kuću i plac za vinograd. I dala im je tim ukazom mogućnost da slobodno prodaju vino bez ikakvih poreza, bez ikakvog opterećenja. Iza toga
je Marija Terezija, pošto je shvatala da je to visok kvalitet vina, želela da to vino dođe na njen dvor. Pa je onda pokušala da ih stimuliše da oni prodaju to vino na dvor. Međutim, pošto su to bile velike porodice i pošto su mogli dosta da popiju vina, ona je shvatila da im mora dati posticaj. Pa im je dala posticaj za prodaju vina i tek na takav način vino je stiglo do dvora. Mm-hmm. Inače, ti podrumi u Crvenki i ovaj podrum u kome se mi sad nalazimo, otprilike je urađen po uzoru na te podrume. Mm-hmm. Oni su sad u takvom stanju da možete vidjeti samo način na koji su ti podrumi građeni, jer oni su građeni tako da zadovolje minimum tehničkih uslova, da bude vlažnost vazduha odgovarajuća, da bude temperatura odgovarajuća, da bi se vina u tim podrumima mogla i proizvesti i čuvati. Kažite mi, kada već govorimo o kvalitetu vina, vi konkretno imate 8 sorti vina, ali jedna je posebna i vrlo interesantna. Jedna je jako posebna i jedina je u Srbiji, čak i u bivšoj Jugoslaviji. To je taj Zweigelt. Tvorac sorte Zweigelt, gospodin Zweigelt, je u Drugom svjetskom ratu bio na strani fašizma i onda je Tito, ceneći da je ovaj bio fašista, zabranio proizvodnju te vrste grožđa u bivšoj Jugoslaviji. Inače, ja umem lepo pričati o vinima. I sad kad bih ja pričao, to bi stvarno zvučalo dosta lepo. Međutim, najbolje je vina probati i steći utisak. Pogotovo vina sa Teleške visoravni, jer one su svakako posebna. Posebna su baš zbog te strukture tla i zbog podneblja. Videli ste ovdje da stalno duva neki vetrić i tako dalje. Taj vetrić je u stvari naš saveznik u borbi protiv bolesti. On osuši bobice i mi nikada do sad nismo imali ni jednu bolest u vinogradu. Sada gotova? Gotovo. Evo, upravo završao. Svaka ti čast. Najvredniji si. Da, slušaj, sa svake strane kuće kažem tvom kolegi. Pa da, mora tako. Fasada je gotova. Ima još tih par prozora da završi i to očisti samo pored temelja. To je ova strana kuće suštinski koju najmanje viđemo. E, dobro, ovde ulazimo. Da. Najvredniji si, samo da znaš. Evo, sad baš pričam. S kolegom tvojim. Čuo. Dobro, i ovo nam je gotovo, hvala Bogu, super. U, gotov gips. Gotovo. Ovo je stavio zbog frižidera ili nešto? Pa da, biće frižider i odvojio kuhinju od... Ovdje imamo plakar. Aha. Skrili smo i portobu da se ne vidi, znači baš ono kako treba. Dobro, ovde. Pa tu je gotovo šmirglanje, Roki upravo silikonirao ivice. Dobar. Da se osuši i počnemo krećenje, tako da ćemo odlično da počnemo krećenje. I ovaj kupatilo, Vančica završava, a ovo lepo. Boli se Vanče, jako mu kastrene pločice, stiže nas. Brzo. Da, Vančica je, prvo si ti njima pomagao, tako, prvi drugi dana, inače. Onda je on sa... onda ja sam se vidio, to ti je drug. E, moj ti. Ruski Krstur je najstarije rusinsko mesto i kulturni centar ove nacionalne manjine u Vojvodini. Rusinski etnički prostori nalaze se ispod Karpata između Ukrajine, Slovačke, Poljske i Rumunije. Danas je ovaj narod rasut po svetu, najviše ih ima u Kanadi i Americi, a jedini prosvetni centar, odnosno gimnazija na rusinskom jeziku, postoji upravo u Ruskom Krstu. Vitajte u Ruskim Krsture. Ili dobrodošli u Ruski Krstur. Drago mi je, Tamara, što ste naš gost. U Ruskom Krsturu žive Rusini od 1745. godine. Zvanično doseljenje Rusina na ove prostore je 17. januara 1751. godine,
kada je Marija Terezija dala saglasnost za kontrakt da se ovde dosele rusinske porodice, i to 200 rusinskih porodica, grkokatolika, koji će ovde da žive i da obrađuju zemlju. A kažite mi, rekli ste da ste grkokatolici. Šta to znači? Preko puta je i crkva vaša. Da, grkokatolici znači da priznajemo papu, a da nam je obred pravoslavan. E, sada mi objasnite, molim vas, ove nošnje divnih devojaka. Ovo je svečana nošnja. Rusinska devojka je imala plišanu nošnju koju je nosila u crkvu. Sastoji se iz nekoliko podsuknje, jer je bila uvek lepa kad je bila široka. Onda plišana suknja, pa kecelja, bluza sa nekom lepom ukrasnom trakom, velikom mašnom pozadi, i kosa je uvek bila u pletenici sa bršonjem. To je jedna crna traka sa mašnom pozadi. Kažite mi, što se Rusina tiče, znam da su mnogo polagali na svoju kulturu. Rusinski jezik, kažu da je najmlađi pisani jezik. Bista je reformatora velikog rusinskog jezika ovde u dvorištu vaše crkve. Rusinski jezik je spada u grupu slavenskih jezika i on je neki esperanto slavenskih jezika. Rusini se razumeju i sporazumevaju sa svim slovenskim narodima. Tako da možemo da pričamo sa Slovacima, Poljacima, Česima, Bugarima, Makedoncima, znači Ukrajincima. Sa svime se razumemo jer imamo neki koren reči koji je zajednički. Što se tiče hrane, kakva je rusinska kuhinja? Ovde na stolu imamo jedan rusinski specijalitet koji je napravljen od sira. Beljuš se zove. Znači, kod testo za picu, i onda gore sir sa pavlakom i jajima, zapečeno, i to je jako ukusno. Sledeći specijalitet je ovaj. To su kapuščanjike. To je dizano testo sa kiselim kupusom proprženim sa lukom. I ovo je specijalitet koji prave, mislim da prave i Slovacije, ali pravimo i mi. To su čeregije. Vidjet ćete, to je onako hrskavo, slatko, miriše na vanilu i jako lepo izgleda. Željko, naravno da je nama kuća glavna tema u emisiji, i evo nas ispred jednog od najstarijih objekata ovde u Ruskom Krstoru. Kako su Rusini gradili kuće? Rusini su gradili kuće kao što se gradilo na ovim prostorima kad su došli sa gornjih krajeva. Znači, tipična je ta rusinska kuća koja je od zemlje, koja je, ima drvenu konstrukciju, gore na krovu ima trsku, tako da je to bila njihova kuća gde su oni živjeli, sastoji se od četiri prostorija. Inače, to je kuća koja se grada negde u drugoj polovini 18. veka, znači iz tog vremena je ta kuća. Mi kao savet se brinemo o tome, ona je sada u nekoj fazi adaptacije, ali nadamo se da će uskoro biti za sve turiste koji budu došli u Krstor i pogledali tu kuću. Kada govorimo o Rusinima, treba da objasnimo i vaš grb. Četiri plave i tri žute boje, da, i naravno medved. Zajednički grb Rusina u svetu je crveni medved, koji je kao simbol Karpata, odakle potiče Rusini. Onda su četiri trake plave boje, koji su simbol četiri oblasti gde su živjeli Rusini. I tri žuto-zlatne boje, to su tri reke koje su tekle kroz one krajeve odakle su došli Rusini. A kada pominjemo crvenog medveda, tu je i crvena paprika. Da, nekako se spominje. Pojilo jedno sa drugim. Selo je poznato po tradiciji uzgoja paprike. Znači, već oko 40-50 godina se u selu gaji paprika. Ranije je to bilo i bele, sad je najviše ta crvena paprika. I mogu reći da su na neki način svaka kuća u selu je vezana za produkciju, za proizvodnju paprike, pa već na koji način to bilo, ali da.
Jugice, da li nam je ova kuća bila problem? Nije, nije. Generalno, kvadratura nije ni mala ni velika. Ovo je osrednja kuća, pa nismo se umorali. Malo smo svi uvežbali, što kažu, znamo unapred šta nam fali. Kad biramo kuće, gledamo problem poda, gledamo odmah problem krova. Malo smo se, što kažu, savršili u tome, pa nam ujedno bude i lakše. Iskreno rečeno, jako je bitno da su ovde podovi izbetonirani jer su idealni. Čak što više, imali smo vremena pa smo i ovaj pod u hodniku i kuhinji dolili sa binderom, tako da je super. Stevane, uvek je fascinantno pričati o hidrosistemu kanala u Vojvodini. Svi znamo uglavnom za kanal Dunav-Tisa-Dunav, ali ne znamo da ima zapravo 2000 km kanala. To je meni fascinantan podatak bio. Sad se nalazimo na Velikom Bačkom kanalu. Hajde, kažite nam kada je izgrađen i koje gradove je povezivao. Veliki Bački kanal je izgrađen 1802. godine i on je spojio Dunav i Tisu. U ono vreme je to bio veliki poduhvat izuzetno i spojio je Bački Monoštor kod Dunava, zatim išao je Mali Stapar na ovo mesto gde smo danas, zatim kroz Vrbas, Srbobran i Bačko Gradište kod Tise. On je bio jako značajan iz razloga što je smanjio plovni put. U ono vreme se plovidba Dunavom odvijala konjskom vučom. Nisu postojale još uvek parne mašine, tako da su uslovima visokih vodostaja konje vukli brodove. Uzvodno, na primjer, što je izuzetno bilo teško, bile su neke opasne deonice, brodovi su čak i tonuli. I kad su ovaj kanal izgradili, praktično je plovidba omogućena tokom cijele godine. Veliki je broj prevodnica na Dunavu i na Tisi, konkretno na Velikom Bačkom kanalu je bilo 4, je li tako? Ostala je ova kod Malog Stapara i 5 mlinova, ostaje opet ovaj kod Malog Stapara. Da, prevodnice služile za prevođenje brodova, za vladivanje vodnih stepenica i u to vreme mlinska industrija je bila razvijena u Austro-Ugarskoj monarhiji. I kada su se gradili ovi kanali, gde god su postale vodne stepenice, gradili su se i mlinovi. I ovaj mlin je sagrađen praktično u vreme kad je kanal bio gotov, međutim nije bio ovako izgledao, mlin je bio manji, a ovakvom obliku, kako ga danas vidimo po nekim kazivanjima usmenim, je bila godina 1848. Znači, praktično mlin ima koliko nekih 150 godina. Turbina vodena postoji ovde, možda se vidi, i ona je praktično proizvodila snagu 26 konja. Turbina je preko pogonskih vratila i mehanizama snagu prenosila na mašine za proizvodnju brašna. Ima sigurno jedan desetak raznih mašina koje su išli iz onog vremena, a znamo da je mlinska industrija jako bila razvijena u Beču, tako da je ovo bilo verovatno jako značajno za privredu ovih krajeva. Znači, proizvodnja brašna, plovidba, transport roba, sve je to omogućio ovaj kanal. A vama mora da je lepo da budete predsednik tako divne opštine. Toliko imamo, toliko smo upoznali divnih ljudi i Sivčana i Malo Staparaca. Svaki dan su nas obilazili i obilaze na gradilištu, donose doručak, kolače, pitaju kako smo, veliko je gostoprimstvo, toliko smo toga videli. Mora da vam je lepo. Jeste. I ovo je ključno što ste rekli, da u opštini Kula žive stvarno divni ljudi. Pa evo i ja da se zahvalim što ste bili gosti opštine Kula i videli je tačno onako kako i ona jeste. Pre svega opština sa divnim ljudima, sa puno zanimljivih stvari. Tako je. I što ste rekli, kao što su lokal patriote, tako su i patriote ljudi koji žive u našoj opštini. Vole i svoje mesto i svoju državu na isti način i istim, da kažemo, žarom. Jeste, ovde i udruženje građana, vrlo istureno, ljudi se bore i za Mali Stapar i za ekologiju, znam sigurno. Mnogo smo toga čuli o istoriji mlina. Imali ste ne samo mlin pre 200 godina, nego i struju kad ljudi nisu znali šta je struja. Tako je, tako je.
Imali smo čak i posetu dva austrijska cara na ovom mestu. 1807. godine Franc I zadivljen, a prvo u neverici da će ovaj kanal uopšte funkcionisati i donositi profit, zbog čega je i napravljen, došao je da vidi ovo hidrološko čudo sa ćerkom Marijom Luizom Ludovikom, kasnije ženom velikog Napoleona Bonaparte, i na ovom trianglu ovde koji ste videli je upriličen svečani ručak njemu, njegovoj pratnji i ministrima tadašnjim. A 1872. godine Franc Jozef je otpočeo radove na prokopavanju malog Bačkog kanala, koji je bio uslov i za gajenje pirinča na ovom prostoru, što je jako bitno, jer taj pirinač je pokazao se kao izuzetno kvalitetan u odnosu na pirinač koji se gajio i u Italiji i bilo gde. Čak je prah pirinčani korišćen za kozmetičke proizvode i preparate koji se koristili na Bečkom dvoru. Za puder, to sam čula. Tako je. Divno, blago vama gde živite. A i vi gde ćete u novoj kući dalje, nadam se, zadovoljnije i srećnije da živite, stvarno. Hvala vam svima još jednom. Nego šta ćemo? Kula može da se pohvali i jedinom karting stazom u Vojvodini, boga mi, nema puno karting staza u našoj zemlji, nažalost. Pa u našoj zemlji četiri konkretno, samo. U Vojvodini je ovo jedina, a i prva u cijeloj Srbiji. Kažite nam, ko najčešće vozi? Pretpostavljam da su to autoklubovi. Voze svi. Znači, uglavnom ljudi misle da je to za malu decu. Tako je. Ne znaju, ali nije. To je uglavnom za odrasle ili stariju decu. I dolaze svi, dolaze društva, dolaze parovi, dolaze cijela porodica, tako da. A što se tiče klubova? U Kuli generalno nema kluba, imaju klubovi iz Novog Sada i Beograda i onda oni dolaze sa svojim vozilima, ovde treniraju, provedu dan, dva i tako. Koliko je dugačka staza? Staza je ozbiljna, koje težine? Staza ima licencu, 650 metara je dugačka. Od 7 do 8 metara širine, prava karting staza. Za to je jedino i služi. Kako se dogovaramo za snimanje? Jel svi slušaju vas? Uglavnom, kada kažu mama i tata stanite ovde, onda se nekako... Da, pa mora. Kakvi ste mi ovih dana? Nije loš. Dobro je, samo što nismo navikli tamo. A pa normalno, još smo vas mi malo ranije iselili, pa sada je to malo potrajalo. Treba da se strpite koliko imamo još, koji dan samo, jel pričate između sebe? Joj, tako. Šta pričate? Kako će da izgleda? Hoće li biti mesta? Tačno, to je. Čim je Tamara, tu onda će biti. Pazite, to nam je osnovni zadatak da suštinski sve lepo smestimo i da rešimo neke osnovne probleme koji su vama bili. Šta je vama kao mami bilo najnezgodnije? Najviše je to prostor i kuhinja mi je najbitnija, da mogu da skuvam. Tata se trudio koliko je mogao, radili ste i kupatilo pre svega, što je vrlo važno. I onu nacrsnicu, znamo sve. Ali dobro, znamo, kuhinja i prostor, gledat ćemo da budete zadovoljni. Prostor da ima to malo više, zbog dece, to prvenstveno. Sedmo, treba smestiti negde. U svetle zidove i vesele boje nameštaja forme ideale, kuća Urina dobija kompletnu zamisao kakvu smo imali. Svako dete dobit će svoj krevet, devojčice i dečaci odvojene sope sa adekvatnim dezenima. Dnevni boravak prostran i modern, a kuhinja forme ideale bit će vidljiva sa samog ulaza da na samom početku obraduje sve članove porodice. Kako ste vi zadovoljni ovom kućom? Ja prezadovoljna. Meni je ova kuća bila toliko mračna svaki dan. Ali evo, ovaj dan nekako bljesnula, neverovatno. To što sam i rekao juče, sunce, pastelne boje, svetlo i onda dobije ono što treba. Beli pod, beli zid, beli nameštaj, uglavnom.
To su neki lekovi koji se bukvalno koriste za takve prostore. Ja mislim da smo uspjeli, vidjet ćemo na kraju. Jes, ono što je najvažnije, mami normalno, ja je pitam šta je bilo, pošto je stvarno žena sa osmoro dece, koliko se dovijala, nije sad da feministički nešto okrećem, nego stvarno je tako, ona žena je zaista bila nosilac svega, kuhinja. Kuhinja, to smo znali odmah. Da, tako da ćemo da završimo, stvarno, ja se nadam. Biće to dobro. I da ih smestimo sve. I naravno, brine se samo da nas smestite. E pa sad, reko, to ćemo. Vi li ste zadovoljni? Da, ja, dobro, dobro. Dobro. Za normalno funkcionisanje domaćinstva potrebna je bela tehnika koju, kao i uvek, dobijemo od prijatelja s kompanije Vox Electronics. Naši urini imaće nov frižider, električni šporet, mašinu za veš, televizor, kao i komplet malih kućnih aparata pomoću kojih će lakše spremati hranu i održavati higijenu u kući. Sve ono što je potrebno u novom domaćinstvu stiže iz velikog magacina naših prijatelja iz Beograda. Naši momci će belu tehniku priključiti za nesmetano korišćenje odmah po useljenju. Pored kompleta bele tehnike stižu i namirnice iz Rode koje će popuniti prazne kuhinske elemente, frižider, kuhinju i kupatilo. Kao i uvek, naši saradnici iz Rode vode računa o potrebama i ukusima našeg domaćina, pa tako i šalju robu. Osim prehrambenih proizvoda i kućne hemije, naša porodica će dobiti i ček za dodatnu kupovinu u iznosu od 30.000 dinara. Postavljanjem proizvoda iz Rode polako završavamo poslednje pripreme interijera kuće pred useljenje. Prelepo. I ovde imate male kućne aparate od Voxa koje će vam olakšati održavanje kuće, higijenu, hemiju, od Rode. Prelepo. Lepo, lepo. Zaokružili smo priču. Da, baš lepo. Zahvaljujem, kažem još jedna po svima se zahvaljujem. Posebno vama, Tamara, i vašoj ekipi. Koji su pomogli, a vama pogotovo. I ekipi.
Šta da kažem? Ja sam sigurna da vam kažem, komšije i Sivca toliko su se trudile da nas ugoste i svi su se radovali vaši sreći. To je jako lepo. To je zapravo najlepše kada vidiš da nema zavidnih ljudi, nego da se radi. Jedva su čekali da dođete, da znate. Super. Kako smo počeli ovu emisiju? Tako što je došao predsednik opštine, naš dragi, već drug, sad mogu da kažem, Damjan, sa ćerkom, da vas obiđu. E, i sada lepo zatvaramo krug. Eto, jeste nekada davno, odnosno ne baš tako davno, pre nekoliko godina, sasvim slučajno i ovako u nekoj našoj privatnoj i ličnoj priči, porodičnoj, ja i Simona smo obilazili porodice i neke male poklone uručivali za novu godinu, a eto sad ovim povodom, zahvaljujući vama i stvarno vam hvala na ovako jednom lepom i humanom gestu, ne samo za ovu porodicu, nego sve nas u opštini podsete, a kad gledamo emisiju u celoj državi, podsete na te lepe stvari i na humane stvari, koliko zajedno možemo da pomognemo nekoj porodici ili bilo kom pojedincu. Baš pa, tako, hvala vam. Da. Hvala. A eto sad ovako hvala, simbolično hvala. Ispred opštine Kula, pošto počinje škola, vrtići i ostalo, malo školskog pribora ili pribora za vrtić kao poklon ovim povodom i uopšte povodom početka školske godine. Hvala. Od opštine Kula. Srećna vam školska godina, srećna vam nova kuća i mi vam želimo svu sreću dalje, puno zdravlja, sreće i veselja. Ajde si bora, ti uruči njima. Hvala. Ova kuća bogata, 500 kila dugata. Da se društvo napije. Program koji ste gledali sadržao je plasiranje proizvoda.